Zeleni Srbije. Zeleni dogovor sa Srbijom. Dogovor za budućnost. Verujemo da je država tamo gde su ljudi, kao što su ljudi tamo gde ima posla, zdrave i bezbedne budućnosti za decu. Republika Srbija je jedina zemlja koju mi, građanke i građani, imamo. Mi smo jedini ljudi na koje naša zemlja danas i u budućnosti može da računa. Zelena vizija za Evropu. Zeleni Srbije se u svojim namerama i akcijama oslanjaju na iskustva ostalih zelenih partija u Evropi i svetu. To znači zaštitu životne sredine, promociju održivog razvoja društva, razvoj novih perspektiva u Evropskoj uniji, podsticanje dijaloga i rad na razvoju prevencije konflikata i podsticanje nenasilja u Evropi, kao i učešće u razvoju alternativnih globalnih struktura u saradnji sa zelenim partijama bilo gde da se nalaze. Srbiji treba novi smer. Finansijska kriza i neuspeh ekonomske i socijalne politike doveli su do toga da se Srbija suočava sa kompleksnom krizom koja se manifestuje u svim aspektima našeg života. Potrebno je transformisati ekonomski i društveni sistem kod nas, promeniti ga u takav sistem koji će ponuditi nove temelje za sadašnjost i budućnost na principima doslednosti i održivosti. Ekologija. Ljudska civilizacija se suočava sa velikim izazovima skopčanim sa korišćenjem energije. Resursi uglja i nafte su blizu granice iskorišćenosti i veoma je važno što pre pronaći kvalitetne i zdrave alternativne izvore energije, kao što su energija vetra, solarna energija i ostali obnovljivi izvori. Nuklearna energija ne može biti rešenje za našu budućnost. Zeleni Srbije se zalažu za koncept proizvodnje, korišćenja i komercijalne upotrebe resursa i prirodnih dobara koji će doprineti smanjenju pritiska na životnu sredinu, koji će ublažiti posledice degradacije i klimatske destabilizacije. Korišćenje resursa mora biti po normama Evropske unije, tako da se vodi računa o zaštiti životne sredine. Nećemo dozvoliti da nam se ponove Bor, Majdanpek, Pančevo, Obrenovac. Mi možemo i hoćemo da učinimo više nego ostali na ublažavanju uticaja zagađenja voda, tla, vazduha i hrane na javno zdravlje. Treba podsticati uzajamnu odgovornost svih učesnika u proizvodnji zdrave hrane. Budućnost poljoprivrede u Srbiji leži u organskoj poljoprivredi i poštenoj trgovini, jer su oni buduća zelena ekonomija. Genetski modifikovani organizmi moraju da ostanu van granica naše zemlje. Građani i građanke moraju u svakoj temi biti u centru pažnje. Nije cilj samo brinuti o čovekovom okruženju, nego i o čoveku samom. Samo je država zdravih građana i građanki bogata država. Ekonomija. Zeleni Srbije će predlagati ekonomske politike koje će služiti ostvarenju socijalnih ciljeva, ciljeva zaštite životne sredine i ekonomskog prosperiteta. Naš predlog će uvek biti jedinstven. Održivi razvoj koji objedinjuje zaštitu životne sredine, socijalne i ekonomske pravde. Svaki građanin ima podjednaka prava da koristi resurse, ali jednaku odgovornost da obezbedi budućim generacijama da i oni uživaju u istim prirodnim vrednostima kao i čovek današnjice. Održivi razvoj se može postići jedino zajedničkim delovanjem i saradnjom na svim nivoima. Tako bi se prevazišle ekonomske nejednakosti razvijenih i nerazvijenih krajeva. Pospešio bi se i privredni razvoj usklađen sa realnim mogućnostima i potencijalima svih regiona. Zelena ekonomija podrazumeva ekološke i socijaldemokratske tekovine koje garantuju pravo na rad i dostojanstven život. Država mora da bude garant socijalnih i ekoloških prava, mora pomoći da obrazovanje i zdravstvena nega budu dostupni i da penzioneri dostojanstveno uživaju u blagodeti svoga rada. Odmah se mora započeti sa realizacijom programa za najsiromašnije, ali ne kao do sada bavljenjem posljedicama, nego suštinskim rešavanjem problema. Neophodno je obezbediti javne radove u poljoprivredi i oblasti infrastrukture. Bez infrastrukture je nemoguće planirati bilo kakav razvoj. Moraju se započeti kvalitetni programi za otvaranje novih radnih mesta i za podsticanje samozapošljavanja. Treba obezbediti podsticajne mehanizme za pokretanje zelenih poslova kao što su reciklaža, alternativni ili obnovljivi izvori energije, organska hrana, banjski i ekoturizam. Dugoročno, obrazovanje se mora povezati sa tržištem rada kako bi se planski vršila edukacija neophodnih kadrova i radnika. Nauka mora biti povezanija sa privredom, a ulaganje u nju treba povećati barem 3 puta, ne samo iz državnog budžeta, već i iz fondova privrede. Evropa. Život sa evropskim narodima naša je vrednostna odrednica. Evropska unija ne treba da bude cilj sam po sebi. Proces pridruživanja Evropskoj uniji je mnogo važniji nego sam čin ulaska u nju.
Tokom ovog procesa mi menjamo sebe, zakone i celokupno okruženje kako bismo se usaglasili sa civilizacijskim evropskim tekovinama. U trenutku kada ispunimo sve uslove, ali ne samo formalno, već i suštinski, tada neće ni biti toliko važno da li smo ili nismo u Evropskoj uniji, jer ćemo biti moderna građanska evropska država. Demokratija i ljudska prava naše su temeljne vrednosti. Iako postoji zakonska osnova, u Srbiji su mnoga ljudska prava ugrožena, a diskriminacija se osjeća u gotovo svim segmentima života. Socijalna raslojavanja učinila su bogate pojedince privilegovanim u ekonomiji, zdravstvenoj zaštiti i obrazovanju, ali i u kreiranju vrednosnih sistema u medijima, kulturi i celokupnom stilu života. Građani i građanke postaju nevidljivi i nemoćni da se uhvate u koštac sa preprekama u svakodnevnom životu. Misija Zelenih Srbije je stalna borba za svako pojedinačno ugroženo ljudsko pravo čoveka, žene i deteta, za menjanje načina razmišljanja i promovisanje drugačijih sistema vrednosti utemeljenog na pravu na dostojanstven život, rad i tolerantno okruženje. Zeleni Srbije se zalažu za potpunu slobodu medija. Bez slobode medija nema ni zdrave ekonomije, demokratije i ljudskih prava. Podhitno je potrebno redefinisati ulogu javnog servisa u Srbiji i liberalizovati medijsku scenu. Primer Evropske unije kao regionalne zajednice država i naroda treba koristiti i u postkonfliktnom regionu jugoistočne Evrope. Ne možemo postati deo veće zajednice naroda ako pre toga ne možemo da se izmirimo i započnemo zajednički život u regionu Zapadnog Balkana sa zemljama i narodima koji nas okružuju. Srbija. Zeleni Srbije veruju da šovinizam i ultranacionalizam nisu i nikada ne mogu biti rešenje za građansku državu Srbiju. Ovi koncepti ne treba da budu vodeća politička opcija u Srbiji, ali se njima ne mogu suprotstaviti demokratske stranke potrošenog autoriteta i bez novih ideja. Zeleni Srbije vide Republiku Srbiju kao deo Evropske unije. Na tom putu zalažemo se za saradnju sa međunarodnim organizacijama i ispunjavanje svih preuzetih međunarodnih obaveza. Što pre otvoriti oprezan dijalog sa NATO uz obavezno uvažavanje volje građana za tako delikatno pitanje. Smatramo da je partnerstvo za mir trenutno dovoljan okvir za saradnju sa NATO. Svi građani Srbije treba da budu svesni potrebe za neodložnim promenama. Odmah je potrebno započeti diskusiju o modelu suštinske decentralizacije, ne samo geografske, već i ekonomske i političke. Na ovaj način se demokratičnost sistema približava građaninu, kao i kontrola nad radom izabranih organa. Razvoj u Srbiji mora biti baziran na demokratiji, transparentnosti, jednakosti polova i pravo ljudi da slobodno izražavaju svoje stavove i učestvuju u donošenju odluka. U eri interneta treba osmisliti drugačiju politiku zadržavanja mladih u našoj zemlji i podsticanja povratka onih koji su već otišli. Veoma je važno naći mehanizam da svi oni koji mogu da pomognu razvoju naše zemlje budu povezani korišćenjem mogućnosti virtuelnog sveta. Tako bi pomogli podizanju novih generacija kvalitetnih i obrazovanih ljudi, kao i razvoju nauke, privrede i tehnologije. Zeleni Srbije će promovisati nove mehanizme za pružanje sistematske podrške porodicama koje žele da imaju više dece uz poboljšanje socioekonomskih uslova i omogućavanje dostupnih predškolskih i školskih programa. Zbog toga je veoma važno odmah definisati populacionu politiku. Država ne postoji bez njenih građanki i građana.